Šalom i dobrodošli na Via Rafta Izrael, jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj dr. Baruch deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruch je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izraelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrejskom jeziku, dr. Baruch je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Kada čujete termin Mesija, šta vam pada na pamet? Koja reč, na primjer? Većina ljudi čuje Mesiju, reč o Mesiji, misle o spasitelju ili o gospodu, ili onaj koji je opravdava, otkupitelj, vladar, sve te stvari su tačne i izvrsne. Ali kada pogledamo u Sveto pismo, jedan od načina, zapravo jedan od primarnih načina na koji Tora povezuje Mesiju sa nama je prorok. A proroci u svoje vreme nisu bili popularni. Češće su zapravo odbijani. Zašto? Jer narod nije želeo da bude doveden do pokajanja. Mislim da iste stvari se mogu reći danas. Kada slušamo većinu učitelja Biblije, oni ne govore, ne ističu ono što Sveto pismo radi, a to je život koji se odnosi na pokajanje. Nije samo jedno iskustvo pokajanje, jer je pokajanje, kako i Jovan Krstitelj kaže, pokajanje donosi plod. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku, 6. poglavlje. Evanđelje po Marku, poglavlje 6. Sad, u prethodnim poglavljima videli smo da postoji svojstveni odnos između Mesije Jošue i onoga što će on učiniti i doneće zapravo restauraciju ili obnovu Izraela. Razgovarali smo o važnosti Izraela u Mesijinom programu za uspostavljanje njegovog carstva. A ono što ćemo sada vidjeti u 6. poglavlju je da će taj program i to delo koje Mesije želi da obavi u srcima Izraela i svih ljudi, nažalost, uglavnom biti odbačeno. Zašto? Pa ljudima se ne sviđa poruka proroka. Zašto? Jer osnova njihove poruke je pokajanje. I mi jednostavno želimo da nas Bog blagoslovi u našim stvarima umjesto da se kajemo i prihvatimo njegovu volju. Pogledajte sa mnom knjigu Evanđelja po Marku, 6. poglavlje, a 1. stih čitamo ovde. I Isus je otišao odatle, to jest sa druge strane svoje zavičajno mesto i u pratnji svojih učenika. Ovaj izraz je precizniji ovde, ne samo jedna zemlja ili regija, jer zapravo iz svog mesta. I mi čitamo u drugoj polovini prvog stiha, kaže da su učenici njegovi sledili. Sad, setite se kako su njegovi učenici s nama povezani u prvom stihu. Jednostavno po frazi, kaže ovde njegovi učenici. Vidjet ćemo sledeći put da će njihova poruka pomenuti u ovom odlomku. Vidjet ćemo, postoji i drugačiji termin koji se koristi za opis učenika. Znači, vraća se u svoj grad, to je suština, i većina teologa, oni govore da se radi o gradu Nazaretu, vratio se tamo, ali još jednom mi saznajemo da termin Nazaret potiče od hebrejske reči koja je povezana sa Mesijom. Tom grančicom, klicom koja će isklijati iz Jesejevog panja. Vratio se na mesto gde je odrastao, mesto gde su ga ljudi najbolje poznavali. Pogledajmo drugi stih. Sad, jedna od stvari koju vidimo je da Mesija je imao tendenciju da uradi, ili nam je tako zabeleženo, jeste da kada se vrati u Nazaret, nalazi da je otišao u sinagogu. Sad, Nazaret u vreme Ješue, pre 2000 godina, arheolozi nam kažu da je u Nazaretu živelo samo oko 40 članova porodice, ili 40 ljudi je žilo u to jest 40 porodica, oko 200 ljudi. Prilično mala zajednica, zajednica planinskih vrhova u donjem delu Galileje, što nije bilo previše značajno. A ti ljudi su bili nekako sami. Ne bi se puno ljudi probijalo do Nazareta, nije bilo potrebe.
tamo nije bilo ničega. Nisu bili stvarno upoznati sa ostatkom Izraela, morali bi da odu da bi imali kontakt. A šta se dogodilo? Pa ovaj za koji su čuli vratio se da poseti. Pogledajmo drugi stih. I dogodilo se u subotu, sad saznajemo da biblijski gledano, a posebno u ribarskim, to jest u rabinskim, pardon, spisima, drevnim spisima, pa čak i spisima rabina danas, postoji veza između subote i carstva Božijeg. Mnoge stvari koje subota uči, manifestacija subote je takođe ono što će se ispoljiti i manifestovati u carstvu Božijem. Saznali smo kako jedan od načina na koji rabini govore o carstvu jeste velika subota. Pogledajte ponovo drugi stih i kaže u subotu je počeo da poučava u sinagogi. A mnogi ljudi su, i doslovno kaže, slušali, to jest u sadašnjem vremenu, oni čuju pažljivo i prate ono što on govori, a šta se desilo, bili su zadivljeni. E sad, zašto su bili zapanjeni, zadivljeni? Imali su ljude svake nedelje, setite se, postoji čitanje Tora, nakon toga i proročko čitanje. Posle onog ko čita proročko čitanje, on daje ili je to zapravo poučavanje dva odlomka koji se odnose na ljude i vezu između njih. To se događalo svake subote. Ali kada je Ješua ustao i govorio, ovaj tekst nam govori da su bili zapanjeni. To znači da nisu čuli nedeljno šta deli sa njima. Nisu to čuli svake nedelje. Ako pogledajte šta je rečeno u vezi sa njegovim učenjima, pogledajmo ponovo drugi stih. Bili su zapanjeni i rekli su, odakle ovaj ima ove stvari? A u čemu je stvar mudrosti koja je data ovom i čudima poput ovoga koja se čini njegovim rukama? Oni čuju ne samo informacije što se tiče znanja, već čuju i mudrost. Šta je to? Pa postoji biblijska razlika ovde između ova dva koncepta. Jedna su ove sjajne stvari koje on deli, znanje, ali pominje se i mudrost. Zašto? Da nam kaže da su mogli da ih shvate. Mogu je da pouči najbitnije delove, najsitnije delove zakona i proroka da bi ljudi razumeli, da bi uhvatili to i da znaju kako to primeniti u svojim životima. I sledeća stvar koja je govorila o tim velikim delima, to su čuda, to su dela, znaci koje je on učinio. Da su čuli da su učinjena kroz njega. Sad je poenta koju želim da vidite. Razgovarali smo iznova i iznova o tome kako čuda potvrđuju istinu. Samo što nije bio inteligentan, nije to samo bila inteligencija ili mudrost, već se molio o ishodu ove mudrosti i znanja. I bili su zapanjeni ovim. I zapazite šta piše u trećem stihu. Umesto toga da odgovore i da proslave Boga, šta su radili, treći stih kaže. Zar ovo nije stolar? To znači vrlo, vrlo jednostavan posao. Da je ovog poslao Bog, da je ovaj neko koga Bog koristi, da li bi on bio stolar svih tih mnogih godina ranije? I zar ga ne poznajemo? Nije li on Marijin sin? A zar ne znamo njegovog brata Jakova i Josifa i Judu i Simona? A nisu li njegove sestre sa nama? Što znači da ne znamo li mi sve o njemu? Ne može biti onaj koji je poslat od Boga. Sad, poenta koju želim da vidite ovde je ova. Ta ideja da Bog posećuje svoj narod na lični način. Bog koji prebiva među ljudima. To je tako strano, ali problem je u ovome. Kada pogledamo sve te spise, vidimo iznova i iznova, kada govorimo o Božijem programu, o njegovom planu, šta on želi da uradi? Želi da boravi sa nama. Želi da dođe i postane jedan od nas zbog tog druženja, te intimnosti, zajedništva, ali ljudi kojima nisu odgovarali, to jest bili su koji nisu odgovarali na tu ideju. I na kraju trećeg stiha kaže, bukvalno na grčkom jeziku kaže da su to skandalizovali. Šta to znači? Pa to znači da su se uvredili.
Mislim, kako to može biti? Neko iz ovog malog grada Nazareta. Neko koga poznajemo sve ove godine, znamo njegovu porodicu. Kako bi ovaj mogao biti zaista onaj koji je poslan od Boga? I želim da vidite odgovor Mesije na sve ovo. Pogledajte stih 4. A Ješu im reči. Nije li prorok bez časti i osim u svom gradu, među svojim porodicama i u svojoj kući? Odnosno, proroka će počastiti svuda osim u njegovom mestu, osim od njegovog naroda u svom domu. Zašto je to tako? Pa razmislite na trenutak. Veoma je značajno da je Mesija, ono što je on učinio, jeste da uvede u ovaj razgovor, ovaj izveštaj u Svetom pismu i to je pojam proroka. I dok smo razgovarali, proroci su istorijski gledano bili odbačeni, odbili su ih svoji, to jest njihovi, progonjeni su, ponekad su ih ubijali, ali u sljedećim generacijama ukrašavali su svoje grobnice, proširivali, to jest njihove grobnice i proučavali njihove spise. Sad postoji još jedan razlog zašto je izabrao taj termin prorok. Ako biste pitali ko je bio prvi prorok u Svetom pismu, jedan od najboljih odgovora bio bi Mojsije. A mi znamo da Mojsije, šta kaže Sveto pismo? Pa u ponovljenom zakonu ili četvrtoj knjizi Mojsijevoj, petoj knjizi Mojsijevoj, jedan od prvih odlomaka koji govori o mesijanskom obećanju je da će Bog vaskrsnuti, to jest da će podignuti između vaše braće jednog poput Mojsija. To je vrlo zanimljivo kako rabini ovo tumače. Kada čuju onog poput Mojsija, nema spora da je ovo mesijansko proročanstvo. Ali ono što kažu je, i u tome nema ništa loše, Mojsije šta je uradio? Bio je prvi izbavitelj. Izveo je izraelsku decu iz ropstva u Egiptu i u obećanu zemlju vodio. I zato će Mesija biti poput Mojsija. Izvešće nas iz ugnjetavanja ovog sveta, ugnjetavanja koje Izrael prima kroz narode, i bit ćemo odvedeni u carstvo Božije. I to je istina. Ali postoji još jedno, rekao bih, primarno tumačenje toga. I to je, na isti način na koji su ljudi odbacili Mojsije, kada pogledamo posebno u ponovljenom zakonu, uvek iznova vidimo da su želeli da imaju novog vođu i da se vrate u Egipat. Ali danas nismo ovde među rabinima. U drevnim spisima ne vidimo ni onaj stih iz ponovljenog zakona kada se kaže da će neko biti uzdignut poput Mojsija od vaše braće. Slušajte njega. Mi ne slušamo. Pa ovaj će biti odbačen. Ovaj će biti progonjen. Ovaj koji ima mesijansku nadu bit će odbačen. On će biti stena uvrede za ljude, kamen. Mi to ne čujemo, ali ono što čujemo danas u judaizmu, da kada dođe Mesija, sav Izrael spreman i pripremljen. Vidjet ćemo da to nije uopšte ono što Sveto pismo otkriva. Mesija u ovom odljiku otkriva da prorok je bez časti u svom domu, u svojoj porodici i u svom gradu. 5. stih. Šta se sada događa? Zbog njihove nespremnosti da mu odgovore na biblijski način, prema volji Božijoj, pogledajte šta 5. stih kaže. I on tamo nije mogao da učini, i ta reč naglašena, nije mogao da učini tamo bilo šta od ovih silnih dela, osim da izleči nekoliko bolesnih. To je da stavi ruku na nekoliko bolesnih. Šta nam to govori? Pa iako ga je većina ljudi odbila i nije videla među njima njegova moćna dela, postoje ostatak. Bilo je nekoliko onih koji su se odazvali, malo onih koji su verovali, nekoliko onih koji su bili blagosloveni od njega. A taj ostatak je uvek važna tema u Svetom pismu. Pređimo na 6. stih. Sad, ranije, dok je on poučavao, oni su bili zapanjeni. Ne samo onim što je govorio, već i činjenicom da je on taj koji je to rekao, Ješua iz Nazareta. Ali postoji još jedna izjava zapanjivanja ili zadivljenja.
Jeste, ovde je Ješua bio zapanjen, a bio je zato što je bilo malo vere. Sad, nadam se da ja zadivim Boga, ali ne sa mojom buntovnošću, ne sa malo vere ili neposlušnošću ili neuspehom. I ako ne želimo da to bude naša situacija, kada odemo i stanemo pred njega, šta je ključ? Pa, vera. Ne delujući u neveri. I ono što želim da ovde vidite, čim to kaže, on počinje nešto da radi. Sedmi stih, pogledajmo. I pozvao je dvanestoricu. Sad zastanemo na trenutak. Očigledno govori o svojim učenicima. Nazad u prvom stihu, tamo jednom momenta on zove učenike. I koji su sada nazvani, to jest nazvani tada njegovih učenika, ali sada u sedmom stihu, umjesto da govori o njegovim učenicima, prvo i najvažnije, on kaže 12. Zašto? Pa naučili smo već da broj 12 je jedinstven i povezan sa decom Izraela. Ono što vidimo u ovom odlomku su dve stvari. Već smo govorili o tome kako se Mesija u prethodnom poglavlju manifestovao kao šta? Kao onaj koji obnavlja, kao otkupitelj, drugim rečima, kao kralj Mesija. Sada vidimo u šestom poglavlju da će ogromna većina ljudi odbiti njegov proročki poziv. Bio je zapanjen zbog nedostatka njihove vere. Slušaj ovo. A sada ćemo vidjeti šta onaj ko ima veru treba da radi. Šta Izrael treba da praktikuje i to je svrha druge polovine ovog pasusa. Pogledajmo ponovo sedmi stih. I pozvao je dvanestoricu. I počeo ih da ih šalje dva i dva. Ono što ovdje vidimo su dva i ili tri, kada god se ti brojevi pojavljaju, često je svrha svedočenja. A ono što mi ovdje želimo, da Izrael pravilno svedoči, da ima pravilno svedočanstvo, govori o dvanestorici misleći na svoje učenike. A ono što vidimo su dve stvari, kako bi se Izrael trebao ponašati, kako je, koji je Izraelov poziv i drugo, kako onaj koji je mesijin učenik treba da reaguje. Trebali bismo da imamo svedočenje, trebali bismo imati svedoka u svom životu, sedmi stih. I pozvao je dvanestoricu i počeo ih da ih šalje po dva i dva. I dao im je, i nismo vidjeli ovu reč već neko vreme, ali to je reč autoritet i moć. Pomenuli smo u hebrejskom jeziku postoji samo jedna reč koja prenosi oba ova, ali ovdje na grčkom jeziku ova reč eksusija može vrlo snažno da fazira ove dve stvari. Dao im je, kaže, vlast i dao im je vlast nad nečistim duhovima. Ono što vidimo je zapravo transformacija. Poslao ih je sa svrhom, sa ciljem da stvari vrate u svrhu carstva. Zapamtite, sav kontekst za ovo je subota. Subota je povezana sa carstvom. Ovdje vidimo opis dela carstva, šta će uspostaviti uspostavljanje carstva Božijeg. I to treba vidjeti, treba se vidjeti kroz naš život, kroz naše postupke. Ranije, kada smo ove nedelje razgovarao sam sa grupom ljudi i proučavali smo deo Tore zvani Hayese Sara. To je povezano sa odlomkom gdje Sara umire, a Avram traži mjesto da sahrani svoju ženu. I kad je razgovarao sa decom Hetom, šta se dogodilo, primetite kako su odgovorili. Rekli su u 1. Mojsijevoj 23.6, obraćali su se Avramu kao Božijem presedanu, odnosno osoba koju je Bog izabrao da bude njegov vođa na ovom svetu. Zašto je to važno? Jer nam govori da su ga oni, neznabošci oko Avrama, gledali njegov život i vidjeli njegov poziv. Vidjeli su vezu i odnos koji je imao sa Bogom. I to je upravo ono što Mesija poručuje učenicima, da izađu i imaju svedoka, to jest da imaju svedočanstvo. I kad budemo živjeli na taj način pod njegovom vlašću, sa njegovom moći, imat ćemo pobedu carstva. Ostvarit ćemo rad carstva i obnavljanje carstva.
Pogledajmo 8. stih. I naredio im da nešto učine. Sad pozvani su da izađu i objave, to jest rade od dela carstva, da se bore protiv nečistih duhova. A šta su pozvani da ponesu sa tobom? Praktično ništa. Pogledajte 8. stih. Pozvao ih je, izazvao ih je da ništa ne ponesu sa sobom. Samo šta? Štap. Samo štap. Zašto? Govori o autoritetu. Bila je to pastirska šipka. To je zapravo pastirsko štap. Ako je to još poznato po tom štapu, to je zapravo govori i o Mojsijevom štapu i pokazuje njegovu vlast koja mu je data od Boga. Uzmi samo štap, bez hleba, znači bez hrane, bez kese, bez ičega. I kaže, ni novca, već pogledajte 9. stih. Jedino što im je rekao da uzmu je zapravo da zatvore svoje sandale, da zategnu svoje sandale. Zašto? Meni je to smetalo. Kada sam gledao ovo, odmah razmišljao sam u sebi, zašto? Zašto ne bi uradio ovo, nemoj ovo, nemoj ono? Jedino što kaže je čvrsto zategnite sandal. I dok sam tražio odgovor u molitvi, jedino što mi je palo na pamet, to ne znači da je ispravno, ali jedino što mi je palo na pamet je Mojsije. Kad je bio na toj svetoj gori, Horevu ili Sinaju, i Bog mu kaže skini obuću sandale jer si na svetom tlu. Ono što verujem da nam to govori kada kaže dobro zakopčajte sandale, ono što govori i deci koja slede njegove učenike da idete na nesvetu teritoriju i nećete hodati u svetosti, znači u svetom okruženju, već u neprijateljskom taboru. Kaže pričvrstite sandale i šta još kaže, a šta ne? Kaže ne oblačite dve haljine, dve tunike. Zašto ne obući dve tunike? Pošto postoje dva primarna tumačenja, jedno je ovo, jedna je bila spoljna tunika, ona je tunika onoga što bismo nazvali časti. Jedna koja je u okolnostima, a plemeniti ljudi, oni imućni kad bi izašli u društvo, obukli bi spoljnu tu haljinu, na primjer, Ješua imao je tu tuniku ili haljinu koja je bila tako lepa da su se vojnici kockali kako je ne bi uništili i bila je tako lepa. Ali on ih šalje ne da to čine na način plemenitosti, već na način čega? Pa kao braća. Ne kao neko ko je dobio položaj da vlada nad njima, već kao sluge. On ih šalje, a drugo tumačenje je da je spoljna haljina također bila za toplotu, a ono što im on kaže je ja ću da se pobrinem, ugrejeću vas, držat ću vas hranjenim, odevaću vas, sve ću osigurati, samo vi idite i uradite. Koja je njegova poruka? Pređimo na 11. stih. On kaže, i na koje god mesto dođete ili uđete, kaže, u koje god mesto uđete, i prihvate vas, da saslušaju vas, kaže, ostanite u to mesto. Ali bilo koje od mesta na kome dođete i ne prihvate vas, ne prime vas, ili vaše učenje, šta se dešava? Kaže, odite, idite od tog mesta i otresite prašinu sa nogu, kao šta? Kao svedočanstvo njima. Sad, ono što iznova i iznova vidimo u ovom odlomku i spisu je da će izaći da svedoče. Ono što želim da vidite je poruka koju su oni podelili. Stih 12. Izašli su i proglasili. Šta? Da se pokaju. Sada opet ovde, danas ne čujemo mnogo o pokajanju. Sve više i više kada slušamo radio, kada preko interneta slušamo neku poruku na radio ili na televiziji, ono što čujemo među najpopularnijim propovednicima je u osnovi savetove. Razgovaraju o tome kako možeš šta. Nađi blagoslov, kako će Bog blagosloviti tvoj život. Pa pre nego što će Bog uopšte doći do blagoslova, prvo treba da se pokaje. Tako često, ono što čujemo u savetovanju,
kako biti bolji otac, kako biti bolji poslodavac, kako biti bolji supružnik, sve te stvari Biblija govori o tome, ali primarna poruka, ona koja iznova i iznova dolazi od Ješue, je pre svega pokajanje. Jer nikada nećete biti bolji otac, nikada nećete biti bolji supružnik, nikada nećete biti ništa bolje dok se ne slažete sa Gospodom, ne ispravite stvari sa Bogom, a ono što danas je odsutno je ova poruka pokajanja. Zašto? Jer nas pokajanje vraća na poslušnost. I ne volimo poslušnost Božjoj reči. Želimo da Bog blagoslovi naše svrhe, naše planove, a to je jednostavno greh. To je u tačnom sukobu sa porukom carstva. Ono što želim da vidite u ovom odlomku ili spisu je da oni objavljaju pokajanje. A šta se dešava? Kroz tu reč se stvari dešavaju. Pogledajte ako želite 13. stih. I mnogi demoni su proterani, isterani. I oni su pomazali uljem i mnogi od bolesnih su ozdravili. Sve su ovo znaci čega? Autoriteta i moći. Mesijino pomazanje. I to je ishod. Ovi ishodi su ono što će karakterisati carstvo. Ali šta je osnovna istina Svetom pismu da smo spremni za to carstvo? Pokajanje. Znali smo da je prva poruka koju je Mesija počeo objavljivati kada je započeo službu bila pokajanje. Pokajte se jer se približilo carstvo nebesko. I ako samo pomislimo, Bože, možeš li mi pomoći sa ovim problemom? Bože, možeš li ovo rešiti? Ne razumevajući srž zašto nas ti problemi muče, pa nećemo biti izbavljeni. Neće biti izgonjeni demoni, već ćemo samo preći od jednog poraza do drugog. Jednog razočarenja do drugog, jednog neuspeha do drugog, umjesto toga znajući pobjedu koja dolazi kroz življenje pokajanog života. Ljudi ne govore o pokajanju, zašto? Oni se bore sa tim stihom. Da oni koji hode u duhu, hoće šta? Ispunjavaće pravednost zakona. Oni misle da je pokajanje vezano za zakon, pa pokajanje donosi ispunjenje zakona. A to je ono što blagoslov, pravednost, pravda, koju nam Bog neprestano zapoveda da živimo i sprovodimo. E ovdje ćemo da stanemo. Until next time, may God bless you richly as you walk and live with Him. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje loveisrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici loveisrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sljedeće nedjelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesiji Ješuji dok hodate sa njim. Šalom iz Izraela.